Dobro jutro ljudi, dobro jutro. Pogledajte što je vani divno. Terasa je zrela za čistiti. U biti mi nju svaki dan brišemo, ali ovo je... valjda neće više kiša pada pa ću je malo posušiti. Uj, bože, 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 bože. Preljepo je, preljepo je. Ja sam htjela ovaj danas... Jutro su biti, ja svako jutro sebi otvorim prozor dok sam u sobi, ali me je bilo strah, grmilo je, padalo je. Reko, ne, ne, da neće grom u Ivan udart. Nećemo se šalit, nećemo se igrat s time. Što baba rekla, gas sve iskopčava i struje, nema. Današnji video će se bazirat na mom ručku, imam jednu bulu tijesta, pa ću napraviti si pizzu ili nešto, To mi je ostalo još od prije kad sam radila. Tako da, evo vidite, bila je u zamrzivaču. I tamo dok ona otpusti, to će biti to. Tamo će biti vrijeme i ručke. Kupatilo sam našpricala, sad samo imam prvo za početak da krevet namjestim, jer sam do malo prije pila kavu. Danas nemam nešto puno posla, sam kupatila ovu prat malo usisat, obrisat i to je to. Znači, jedan dan kad bude lijepo vrijeme, prozore uprat i to bi bilo otprilike to. Vani je toliko lijepo, osvježavajuće, meni dođe da odem sada da sjednem na terasu. Ali, baš je fino onako, ali već se osjeti onako da će biti sparan dan izgleda. Ne znam šta bi vam rekla. Ljudi, odo da završim ovo što moram, pa vidit ćemo se u nastavku videa. Nemojte misliti da sam ja sad ovdje gotova s ovim. Tako da, uživajte. Ljudi moji. Dok sam sve završila, u kući je toliko vruće. Vidjeli ste jutros. Jutros je toliko kiša padala i grmila. Ja nisam smjela prozora to. Sada lagano već sunce probija. Unutra, ja sam se oprala. Sad je toliko vruće da bi ja bi ne znam, mogla bi nešto i pojesti od stresa. Šalim se, nemam nikakvi stres, ali toliko je vruće. Ja vama ne mogu opisati. Meni sada je neki bazen na balkonu, ja bi sjedla u bazenu. To nije normalno. Znači, jutros je bilo katastrofa. Pogledajte sad, sunce probija. Još ću se ići sunčat poslije. Znači, poslije kiše, to nije normalno koliko je vruće. Ja ne mogu disati, ne mogu zraka uhvatiti. Ne znam, katastrofa, malo ću napraviti propuha. Neću propuha, ali evo, otvorit ću bar ova. Nevjerojatno koliko je vruće. Nevjerojatno. Ne da je vruće, nego je stvarno. Katastrofa, ljudi moji. E sad odo nazad svoju majku i tajku. Oni me se najviše poželke. A kog ćeš se više poželiti već svog djeta? I naravno i moja Lolica i Bojica me se požele. Samo Lola brzo zaboravi ko sam. Malo si uzme maha. Pogledajte, očistila sam terasu. Papuče su bile komplet mokre. Znači, ljudi. Na terasi je vruće, znači bez obzira što je kiša pala, na terasi je vruće. Ja sam se oprala i obukla novu pidžamu, ja bi mogla se ići opet prati. Ovo nije normalno. Još sam ja jutro skofol oko pola sedam otvorila prozor ovdje na balkonskim vratima i tamo na sobi. Rekao, malo neko razladi kuću pa poslije će biti lakše. Ovo je katastrofa. Prosto mi papirče. E, a baš ono prižega. Ništa, ljudi. Malo ću ostaviti vrata. U kući je katastrofa. Vidjet ću ako mi je danas naja slobodna ili neko, pa da odem malo i do grada poslije ručka. Malo da se izvede u nas dvije. Nismo dugo, ima 2 tjedna. Dragi moji. Evo vidite, stoper je čist. Bulica polako se odmrzava.
Znači, bit će pice. Picu nisam pravila, ne pamtim. Prije sam ja znala, dok niko od njih nije bio na dijeti, pa zamijesim ili kifle ili nešto, ali sad da ja mijesim kifle samo za sebe, mrsko mi, vjerujte. Niko neš da jede, a ja neću sad jest 5 dana kad zamijesim. Tako da, ništa ljudi, ne znam, da, odo mamu i tatu nazvat. To, uvijek ih zovem između 9:30 i 10:00. I popodne je oko 3:30, 4:00. Ne znam sad kako sam trudna, pošto imam dosta vremena, uvijek to prakticiram. Tako da, tata mi je rekao, kaže nama da ideš na moru, na sunce, ako kad budeš na moru. I mama isto, kaže nama da ideš u dubinu. Kakvu Božju dubinu, ja do koljena kad uđem, svizdnem. Ništa ljudi. Vidimo se u nastavku videa. Šta da vam kažem? Coki raju. To da kažem, to. Evo ljudi, vi čujete ovaj avion? Morat ću vam snimiti kad opet proleti. Malo proleti, ko nenormalan. Leti toliko nisko, ne mogu čuti televiziju. A tamo sam se zagledala u Elif. Joj ljudi, pratim jednu tursku seriju o jednoj maloj curci. Ej, gledam što je ona žena tamo di bude sad u toj kući zlostavlja djete. Joj, meni došlo da uđem u televiziju da je razbijem. A mogu vam reći, primijetila sam da sve više ličim po pitanju toga da sve više ličim na svoju mamu. Ona skrene svađat. Bježi tamo, ostavi je. Bome i ja tako krenula. Dobro je to. Ne, evo sad baš uzinat neće da prođe da vam snimim taj zvuk. Točno kad prođe, kao da mi prođe iznad glave. Eto kako se čuje. Katastrofa. Znači, ljudi, sada je negdje oko 20 do 11. Znači ja ću oko 11 ići praviti tek picu. Ne, potrebe ranije, tako da kad prođe mi ova epizoda Elif, onda ću. Jadna crca. Kako može tako dijete ošint? Dođe mi ovako ruke da je slomim. Još ju je gurnila ta vještica sa jedne litice. Duša slatka. Znate kako je curca lijepa? Kolutka. Duša, evo vidite. Ne može, žmiga vam. Ništa ljudi, javljam vam se kad budem picu pravila. Tako da, vidimo se. Pozdrav dragi moji, najdraži. Evo ovako ćemo malo prozor otvoriti. Šta da vam kažem, došli smo do faze pravljenja pice. Evo ovako ću ja na sebi okrenuti da vi mene bolje vidite. Ili ovako, ili možda čak ovako. Evo, tale mi super, vidite. Tako, šta da vam kažem, evo, ne znam koliko mi je meni sad i pametno uopće, žgaravica mi se smirila, ali evo, vidite, meni vrag ne da mira. Znači, meni je žgaravica u biti u potpunosti nestala i ja sad idem raditi picu sa kečap, znači ono što kad imate žgaravicu ne bi trebali, to je znači tomate. Prvo, ljudi, ja imam ovu gotovu bulicu. Evo ovako. Znači ona je mala, to mi je, što mi je zadnji put ostalo. Ću ja to probati ovako rukama. Da vam budem načisto, ja ne volim kad je tijesto ovdje malo. Ne volim kad je tijesto jako njim tanko, a ne volim i brate mili da je, znači ovo je mala bulica, meni i ne treba više. Uzela sam ovu malu tepsiju i to vam ja ovako
ovako, ovako i onda to bude kocka. Ne bude kruk. Ljudi, ja sam prije, kad sam radila u jednom restoranu, morala isto i tijesto za picu raditi i sve živo. Znači, ovo će biti baš mini pizza i tamo dovoljno za mene. E sad, vi dobro znate, stavljate gore šta volite, a ja sam stavljam gore šta imam sad momentalno u frižderu da, i što mi je bilo načeto, jel? Da mi, tako da, znači, moji kad dođu oni, evo ga. Evo, to je još malo ove krajeve, ali ja volim, kažem, volim kad je malo tijesto, znate kad ima tijesto, a ne sad da jedem ono. Inače, ja kod pice volim da ima svega i da ima tijesta, a da ima i gore na orljev, jel? Da mi nije sad gore isto Evo, gure ja nju i razluče. To nam je ostalo tijesta, još od prije ima u zamrzivaču isto i što smo one kartofl tašno kupili, pa niko ne jede, ljudi, šta da vam kažem. A rekla sam da sam ja malo majmun po pitanju same sebe da si radim. Evo, neću više razvlačiti, ovdje imam još suđa za oprat, moram ovako. Kili pipe. Ova je pipa, Bože slobodi. Bože slobodi, znači nisam kupovala ekstra ovaj. Ekstra ovaj sos, jel? Pokazat ću vam koliko mi je mala pizza. Mislim, mala, dovoljno za mene. Pizza je baš onako, ko što i treba da bude. Kako da kažem, 32, kako li se računa. Mislim, htjela bih i feferona, obožavam ljudi ljuto, ali kažem, stvarno me prati ta žgaravica. Ja ću samo ovdje pobacat, pa ću to poslije prat. To je poslije. Ja ću to prat kad... Znači, da vam pojasnim, kod mene na pici je bitno da ima puno sira. Ostalo mi može biti, ali samo nek sir prevladava. Tako da, mislim, bit ćete vi ovaj, kao da radim Makedoniju. Crveno i onda sunce. Čekaj da opišem, da vam pokažem. Ali eto, još sve ima, još malo paprike ću staviti malo. Znači, s picom ne možete pogriješiti. Moja mama, ne da je ne voli, nego jednom je susjed pravio, pa je on puno origana stavio. I onda se, od tada se njoj to više ne sviđa. Nekako, više ne vjeruje u picu. Malo sam paprike previše nasjepla, a moram iskoristiti, šta ću sad. Bože, molim te samo da me žgaravica ne spopadne. Nek sad ćemo malo ovoga. Joj, samo da ne zaboravim origano gore, da. Pećnicu sam već uključila na neki 180, tako. Da vam budem iskrena, ova pećnica, ona ovako izgleda fancy, ali je totalno nepraktična.
meni osobno nije uopće. Ja moram svaki put donijeti si one male ljestvice da bi ja nju da bi potrefila. U biti mogu potrefiti i bez njih, ali onda uvijek me strah da nisam možda fuglala ili nešto, ovako sam sigurnija. Tako da, bit će ovo pica za prste polizat. E, tako, tako. Samo tako to mi srce želi. Samo tako to me veseli. Joj, ljubi moji, vidite vi ovo, vidite vi ovo. Tijesto se uopće i ne vidije. Da je to malo prvo ovako raskrčim. Čekaj, čekaj. Ovako da počistim. Rena još nije ugrijana, a moja pica gotova. Ljudi, šta je ovo? Nisam brzela. Juhu. E sada, timjan, timjan, origano, evo ga. Tako. Još će malo ovako. Šta da vam kažem, sad moram samo sačekat koju sekundicu da mi se rernica još ugrije. I mislim, nema tu nikakve dileme, pogledajte. Volila bi ja još i tu da imam gljiva, ali mislim da tako mi je doktorica rekla da gljive baš i pokušavam izbjegavati. Jel? Mogu, ali moraju stvarno biti dosta, dosta dobre, dobro pečene i šta ja znam. Feferonu bi ja sad tu ljudi nasjekla, ali me strah da me neće opet žgaravica krenuti i onda mene to kad drži, drži me po par dana. A vjerujte, ne bi to volila. Ništa ljudi, ja ću vam snimiti onaj kraj, znači kad ja to budem objedovala, suđe moram oprat. To ću sve da poradim dok ne bude pica i onda ću vam onako to da pokažem kako je to Ivana stručno napravila, jel? Tako da, ja se nadam da će vam se svidjeti moja pica. Meni vjerojatno hoće. Ja sam rekla, meni je bitno samo nek ima sira. A ostalo, čak bi mogla još jedan sir narezati. Iako mi dosta vas piše kao nemoj puno sira, bla bla. Ja sam pitala svoju doktoricu, ona je rekla je da više izbjegavam te kao svježe i to. Koji nisu toliko neobrađeni, nego... Pa uglavnom te svježe proizvode, friško napravite kao to, ali da jedem sve u granicama normale, znači ja se toga držim, ja jedem sve u granicama normale. Šta da vam kažem, ništa od ovaj ubaciti u rernu i oprat suđe pa vam se javim da bude gotovo. Evo dragi moji, da vam ukažem. Sam to već ugasila. Jel vidite vi ovu ljepoticu? E sad, ja kakva sam smotana. Znači, pogledajte ljudi. U biti koristila sam ono što imam u kući, jel? Malo stavimo rernu. Oprostite što ja to ovako nakrivo. A kao što vidite, pica je... Još bi ja tu dodala i feferona. Čekaj da vam probam ovako. Čekaj da vidim. E, super. Još bi ja tu dodala, kao što sam rekla, feferona, ali... Ovo nije za picu, ali ja ne znam gdje je nama baš ono veliko. Tijesto je malo čudno.
zato što je bilo smrznuto vjerojatno. Pa. Ali je super, ljudi. Pogledajte vi ovo. Da ja to degustiram. Kao što sam vam rekla, ja ne volim tanko tijesto, ali sam ga baš razvukla. To sam stvarno baš ga malo previše. Moram ovo dignit da malo izračim. Vi ste susjedi, što bi Kala rekao, miris i okus. E tako, pogledajte. Sad je opet se malo naoblačilo kao da bi mogla kiša. Ništa, ljudi, možda sad bolje vidite, pogledajte. Ništa, nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, pretplatite se, ko još nije. Nama puno znači za naš daljnji rad. Hvala vam što nas pratite i što uživate u našim videima. Ja idem sad jest i evo, svima vama koji trenutno jedete, dobar vam tek. Ja odo sada. Ćao, pusa.